Da, kao što smo na samom početku današnjeg druženja najavili, govorimo o aktivnostima borskih sportista. Naši gosti ovoga jutra su predstavnici karate kluba Surido Bor, a pre svih tu su dakle, Ana Dobrosavljević, Dalibor Đunić i Aleksandra Mitovski. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Evo, Dalibor je trener, ali i takmičar, a Ana i Aleksandra su povratnici seniori. I to je ono što je zaista interesantno u celoj ovoj priči. Tako je. Pa evo, otkud ideja da se nakon koliko godina vratite i karate? 25-26 godina. Znači, karate smo nekad trenirali kao osnovci, svi zajedno, znamo se od detinjstva. I moj drugi, Sensei Đunić, je već izvesno vreme sa mnom razgovarao da se vratim ponovo, s obzirom da i na poslovnom planu sad imam manje obaveza, tako da sam mogla da odvojim vreme da se priključim klubu, da se priključim ekipi i da krenem aktivnije da treniram. Tako da su naravno tu došli i rezultati, vrlo uspešni, o čemu će možda da i... Pa verujem da će ovaj da pohvali, ali da čujemo i Anine razloge za povratak. Eto. Pa isto tako, mislim, od detinjstva trenirati, pa onda smo prestali. S jedne strane, uvijek nas je vuklo da se vratimo, bar mene. Uvijek postojala ta ljubav za karateom. Međutim, poslovi, planovi drugi, porodici, šta ja znam, sve to negdje tu stajalo. I onda stvarno jedan dan Đuna nas pozove, ajmo na trening, ajmo da treniramo, ajmo da se vratimo. I tako i krenulo sve. Da, i kakvi su ti prvi treninzi bili? Pa, bilo naporno ili prvi sigurno ste ispali iz kondicije? Da. Jeste. Prvi su sigurno bili naporni, s obzirom da stvarno nismo jedan dugi niz godina ni trenirali, ni uopšte bili u svetu sporta. Međutim, stara škola je opet ostala tu negde u nama. Sve to tu leglo. Malo kondicije, malo tehnika je tu, Đuna je tu. Da. Tako da bilo malo naporno, ali je strašno. Dobro, ali stigli su i prvi rezultati. Evo, naši gledalci mogu da vide, tu su brojne diplome i medalje sa posljednjeg takmičenja, je li tako? Da, da. Bilo je prošlog vikenda, je li tako? Srbi je bio, da, u Vrničkoj banji. A to je bilo najprestižnije takmičenje, zato što je bilo obavezno prisustvo svih reprezentativaca iz Saveza. Tako da je konkurencija bila veoma jaka. Iskreno očekivao sam uspeh, ali ovakav ne, iskreno. Znači, stvarno, mi smo se trudili maksimalno na treninzima i baš smo se jako spremali i urodilo je plodom. Da. E sada, postoji i mlađa kategorija, je li tako, u karate klubu i uporedo trenirate svi zajedno, verujem, tu su i predlozi, sugestije, pomoć, je li tako, imaš i od povratnika, seniora? Da, prvo imamo najmlađe, znači od 7 godina, koji su isto bili na takmičenju i znači, imamo na dve lokacije klub, Bor i Zlot. I sad oni nam tu i pomažu, da iskreno kažem. Znači, mi treniramo njih, oni nas bodre na takmičenjima, tako da smo svi jedan tim zajedno. Da. I ono što je uvek aktuelno, to je upis. Dakle, svakog dana mogu da se prijave novi. Da, upis je u toku. Članovi. Trening imamo utorak, četvrtak i subota, utrim kabinet u sportskom centru. Znači od 7 do 77 godina. Da. Mi smo primjer. Tako je. Eto, primjer da može i to je i zaista, uvek propagiramo sport za mlađe i zaista je to nešto što svako od nas savjetuje. Ali evo primjer da i u nekim, pa da kažem, najboljim godinama može da se vrati i sport bude pa više od rekreacije, rekao bi se. Apsolutno. Znači, sport nije rezervisan samo za decu i za omladinu. Čovek treba celog života da se bavi nekom fizičkom aktivnošću, što zbog zdravlja, što zbog drugih benefita. Tako da ja ne smatram to što smo se mi vratili u nekim zrelim godinama da je hendikep.
to je čak šta više i prednost, jer mi u našim kategorijama i nemamo baš toliko konkurencije. Znači, ima ljudi koji dalje treniraju. Eto, na primjer, u Vrnjačkoj banji bio je čovjek, mislim da je najstariji takmičar, 70 godina imao, koji je fantastično odradio tu svoju katu. Mislim, zaista je oduševio sve prisutne. Da, verujem da je samom pojavom i, kao što rekao ste, godinama oduševio, a mogu misliti da je i... Pa on je čovjek i vitalan u svojih 70 godina, a sve to zahvaljujući sportu i tim njegovim aktivnostima. Ne verujem da bi bio takav da je sve do kući. Jeste, jeste. A s obzirom na vreme u kojem živimo i kako živimo, kojim tempom, dakle svakako bi trebalo više pažnje posvetiti fizičkoj aktivnosti. Sada, uslovi treniranja, pomenuli ste da ste na dve lokacije i u Boru i u Zlotu. Verujem da je naporno, ali svakako kada se sa takmičenja dođe punih ruku, onda sve to i vredi, je li tako? Naravno, naravno. U Zlotu imamo, znači mi smo tamo u sportskoj sali, znači u školskoj sali, koja je ogromna stvar, znači. Ali recimo u Boru mi smo u trim sali, koja je opremljena fantastično. Želim da se zahvalim Vladimirović Sinišić, koji je opremio salu super, ali je sala mala za naš klub, pošto imamo dva termina. Po sat vremena imamo dve grupice i onda imamo previše takmičara, a male sala. I onda pokušavamo tu da radimo, da se uklapamo sa tajmingom, sa svim. Da. E sada, ono što jeste aktuelno, sezona je uveliko traje, je li tako? Već ste se vratili sa takmičenja u Vrnjačkoj banji. A šta je ono što predstoji? Ovako, dobili smo poziv za međunarodni karate klub u Beogradu, koji je organizuje Tanja Petrović, naša svetska šampionka, u karate klubu Nippon. Zatim imamo polaganje za pojaseve krajem mjeseca, gdje će biti delegacija iz Saveza Fudokana. Sljedeće godine imamo u planu da krenemo aktivno, se takmičimo u Fudokanu, znači ceo klub. I februar mjesec imamo Makoto Cup, koji mi organizujemo u Boru. Da, koji je ovo šesti, čini mi se. Jeste, šesti Makoto, Makoto Cup. Da, po redu. Eto, prilika da, je to praktično i kraj sezone takmičarske. Da, da, da. Da se zaokruži godina i verujem uspešno. Naravno. Da. E sada, ono što na kraju razgovora bi možda moglo da bude kao poruka svima koji su možda nekada bili aktivni sportisti, život ih je odveo u drugu stranu i jednostavno zanemarili su tu fizičku aktivnost, možda poruka i podstrek da se vrate. Čekamo ih, jel da? Sve je moguće. Da. Ne samo karate, naravno, svaki sport je uvek dobro mjesto da se fizička aktivnost prati na višinima. Jeste, i ovo je dokaz da i sa godinama možete kad imate cilj. Kakvi su vaši planovi i kako porodice reaguje? Pa zadovoljno, pa verovatno srećno i klinac. On je ponosan na svoju mamu kad vidim, verovatno i njima to. Da, tako malo... hoće li krenuti maminim stopama? Pa naginjemo ka tome da krenemo maminim stopama. Da, dobro. Sve može da se uklopi kada je dobra organizacija vremena. Znači, taj trening koji je sat vremena utorkom i četvrtkom nije nešto što nas toliko odvlači od tih nekih svakodnevnih obaveza, a nama daje brojne prednosti. Znači, mi se tamo i lepo družimo i našalimo se i nasmejemo se. Tu neku negativnu energiju koju imamo mi tamo izbacimo i stvarno je to jedna divna stvar i ja sam jako srećna što sam se vratila. Da, evo da napomenemo, Aleksandra, vi ste i profesor na fakultetu. Jeste, da, ja sam. I tu je zaista dosta obaveza. I... Svakako, svakako, ali kada se sve to organizuje kako treba, sve se stigne i sve se može. Da pomenemo još jednu, čini mi se, povratnicu, je li tako? Da, Ivana Dimitrijević. Ona nije ovog jutra sa nama, dobro, sprečena je verovatno zbog posla obaveze, ali verujem treninge ne propušta. Pa da, Ivana je isto postvarila rezultat, Ivana je isto uzela zlatnu medalju. Ovim putem pozdravljamo Ivanu, koja verovatno nas gleda.
i srebrnu. Srebrnu pojedinačno, da. I srebrnu medalju, uzeli su dve medalje. Ivana je isto povratnik kao i mi, isto trenirala kao deca. Kao deca smo svi zajedno trenirali, tako smo se... Jedan za drugim smo u stvari krenuli. Tu je Đuna aktivirao sve, krenuo i onda mi jedan za drugim ajmo, povlačili smo se. Tako da, eto, da, to je što se Ivane tiče, pozdravili smo. Jeste. Koliko članova broji klub, s obzirom na to da kažete sala je mala, na dve lokacije imamo i mlađi kategorije da, i senjore? Broju, ja mislim, oko 50 članova. Znači, Zloti i Bor. U Zloti imamo 16, znači u Boru imamo 34. Da. I onda jako je, znači, da, naporno da se radi, ali postižemo. I subotom dolazi Zlot kod da, nas. Da, subotom recimo oni dođu kod nas. Mi smo tamo utorak i četvrtak, a subotom oni dođu kod nas uveče, mahom borbaši u drugom terminu i onda... Da, očigledno je i organizacija dobra i vi ste predani karateu, a medalje i diplome su svakako dokaz za to. Da. Da. Hvala vam što ste bili gosti ovoga jutra i zaista vam želim puno uspeha u daljem radu, u takmičenju. Naravno, pa eto, verujem da ćete nam ponovo sa još nekim medaljama. Nadamo se. Hvala vama što ste nas ugostili. Hvala još jednom. Hvala puno. A mi ćemo nastaviti druženje nekom...